Bože, šta ti je? Pa naš susret je bio baš ovaka. Sudbonosan u stvari. Mi smo se sreli na jednom brodu. Najslučajnije. Ja sam išla iz Splita u Budvu na letovanje, ali me je on prosto na silu iskrcao u Dubrovniku. Jel se sjećaš? Naša muzika. Hoće li neko da me zamoli za ples? Sa zadovoljstvom, gospođo. A sećaš li se dana kad sam te upoznao? Kako sam bio plašljiv? Pa sam i mucao. Sećam se kako si onda govorio. Mislio sam da nećeš da igraš sa mnom. Pa si na kraju ipak pristao. Iznenadio sam se. Vrati se dvoru kukajući. Kako dođe Milić Barjaktare, on se spusti na meku postelju. Dok se spusti, on dušu ispusti. Ceo život provela sam radeći, najviše u Narodnom pozorištu, koja je bila moja druga kuća. Taj moj život bio od detinjstva vođen pevanjem i vođen glumom i recitovanjem, naravno, recitovanjem. Ja sam prilično mislila, da li ja, u to vreme sam pevala Mozarta, pevala Gluka, pevala vrlo lepe uloge u operi, a kud sad odjedan put da pevam narodne pesme u Koštani. Ali, ja sam uvek volela da pevam narodne pesme, ja sam znala da pevam narodne pesme. To je bilo nekakva srećna kombinacija. Da sam ja, osjećajući narodne pesme, sa tehnikom koju sam imala,
tako mogla da pevam koštanu 25 godina. Oh,